Posle 19 časova kada su obrenovački bazeni zatvoreni za građanstvo, u vodi uživaju vaterpolisti, ali i oni koji će ovog leta naučiti da plivaju. Za polaznike škole plivanja, neplivače i poluplivače, najvažnije je da nemaju strah od vode, ali da imaju želju da nauče da plivaju. Ti ne znaš da plivaš? Nemam pojma. Ne znaš da plivaš? Ne znam. I jesi odlučila da naučiš ovog leta? Da se bi sramotila. Pa nije to sramota? Pa da. Tebe sramota, jel? Da. Jesi naučio nešto? Malo. Šta? Da trebam ovo da radim. Da se plašiš malo da uđeš u vodu ili... Ovu? Pa da. A što ti imaš u rukama? Dasku. Dasku. Čemu ona služi? Da plivaš. Da plivaš. Ko ume da pliva bez daske? Ja. Jel teško? Pomalo. Jel se ti umoriš kad pređeš celu širinu bazena? Da. U školi plivanja su deca predškolskog i školskog uzrasta. Teorija kaže, a i praksa potvrđuje, da su deca sa 4,5 godine spremna za obuku. Tada dete, mislim da i kroz iskustvo ću to potvrditi, dete ima koncentraciju od nekih 30 minuta i kroz dobro organizovani trening, igrice, skokiće, šalice, upoznavanje druge dece, malo takmičenja, može da se privoli da veoma brzo nauči da pliva. Mi, možete pogledati, mi nemamo ni jedno dete da je u vodi, a da ne daj Bože plače ili da je nezadovoljno, što je veliki uspeh samo po sebi. Deci je na obrenovačkim bazenima omogućeno da bez obzira na vremenske prilike treniraju. Temperatura vode u otvorenom bazenu je 27 stepeni, temperatura vode u zatvorenom bazenu je 26,5 stepeni i ovo tvrdim da je tačno jer zatvoreni bazen radi po principu staklene bašte. Što više sunca kroz staklo zatvorenog bazena, hala je toplija, samim tim i voda. Mi održavamo treninge ponedeljkom, sredom i petkom od 19 do 20, to je od 20 do 21 i termini su takođe utorkom i četvrtkom od 20 sati i nedeljom od 19 sati. Pored obuke neplivača koju izvodi Vaterpolo klub Tent, postoji i veoma uspešno radi i obuka neplivača i škola plivanja koju radi Sportsko-kulturni centar i mogu reći da nismo konkurencija i da jedni druge pomažemo i da mi je milo što u stvari i veliki broj dece dolazi, što će sve manje obrenovčana biti da ne znaju da plivaju. A to i jeste cilj vaterpolo kluba Tent, da Obrenovac bude i ostane grad plivača.